Dalje ne bojite? Pa ne bojim se, ja ne. Sam prilično neustrašiva, to je isto deo gluposti. Mm-hmm. Znate, ljudi postanu oprezni, mm-hmm. jel? Mm-hmm. Ja sam neoprezna, mm-hmm. zato što mislim da sam dužna prema mojoj deci, mm-hmm. i prema svoj deci koja su moja. Jel? Sva deca koja se bave glumom su moja, mm-hmm. i prema njima sam dužna. Znači, moje je da se borim. Da se borim protiv terora koji ovaj svet sprovodi nad nama slobodnim ljudima. Mm. Mi nismo ničije roblje. I to treba ponavljati svakodnevno. Nisam ničiji rob. Ja ovu zemlju volim. Ja sam u ovoj zemlji rođena. Govorim ovaj jezik. Niko nema pravo da me teroriše mojom ljubavlju. Mm. Mojom ljubavlju. Mm. Ja se trudim oko svojih bližnjih i to čini najveća većina ljudi koje poznaje, osim onih koje svakodnevno ili gotovo svakodnevno gledam u informativnim emisijama raznih televizija. Oni su... oni atakuju na moj život, mm-hmm. na moj zdrav razum, mm-hmm. na moje dostojanstvo. Mm-hmm. Oni sprovode neke mere koje me ugrožavaju kao čoveka. Kako ste podneli koronu kao čovek? Kao čovek, jako te... ne koronu, nego to, teror kao policijski čas, kao nedozvoljavanje meni da se krećem. To je bio napad na moj život. Dušo, ja sam... Ja moram da se smijem zato što ne mogu da vas zamislim da sedite u kući 3 meseca. Meni se obraćao predsjednik države da sam nečija baka ili deka. Ja sam samo budućoj svojoj unučadi baka i deka. Sad mogu bolje da zapevam, bolje da razvesem svoje bližnje, uh-huh. svoju okolinu, bolje da potrčim, svežija sam, ne smem da kažem pametnija, ali sam brže ovaj misli, uh-huh. od većine onih koji mi se obraćaju sa ekrana, puni sažaljenja, sa nadom da će spasti oni moj život. Hvala im na toj brizi i da se ne ponovi. Dovde došlo. Dušo. Oni su atakovali zaista na moje zdravlje i ja sam se lečila posle njihovih mera. Aha. Lečila sam se po 20.000 koraka dnevno. Mm-hmm. To je moja terapija, mm-hmm. za dobar život, za kvalitetan, mm-hmm. život i ozbiljan život. Mm-hmm. A da vegetiram u kući, na tome im hvala. Mm-hmm. Neka ne brinu više o meni, dovde došlo. Morala sam da vratim svoj D vitamin uzimajući suplemente. Koji košta, nije jeftin u apotekama. Nije uopšte jeftin. Znači, uzimajući suplemente. Do sad nikada, ja ne pijem lekove, nikada nisam pila lekove, znam. Do svoje 67. godine koliko imam sada. Mm-hmm. Znači, znate... Oću ja tako. Ja vam, stvarno vam samo savjetujem, ukinite tu toliku pamet. Pamet. Ma skinite pamet iz glave, radujte se, veselite se. Kako da vam kažem, čak i ovako kad padnete u vatru, kao što se meni dešava, vi vičite. Da vičem. Vičite. Dobro, evo.